evo neka ti kažem. Da, brate, znači bilo 400 tu, znači, ljudi je bilo, evo. E, znaš šta je? Letela po sali. I to generali, smaj, glavni sto služaju, pukovnici, smaj, generali. To je što sam urođena u tebi, tako malo. I tako pa jeste, takva sam. Ja sam odrastao sa tri žene. Majka, pokojna, nema baka i pokojna. Nema to veze i moje sin. Sve sam imao isto ovako. Ne malo može me to, kod mene vjerujem to. A ne može ja kod tebe, da. Da, ne može, nema veze. Ja kad sam trebao nešto da uradim, moja baka kaže nemoj da on, nemoj da on, znaš, i razmazgo me. To nije dobro, to su pogrešne definicije. Znam da nije, pa ja bi svoje... Ja sam radila, neka on uživa, ti ga naučiš radne navike. Slažem se. Evo sada, nikad nije bio problem da ustane Teodora. Nikad nije bio sin da ustane, da radi. Svi radimo i sedimo, posle pijemo kafu. A nemoj ja da crkne brneće, ja ti... Isto, tako i kaže, znači je nas isto, znači meni burazira. Iz koloseka onda. On je izrod, izrod. Ja sam, brate, uradim uvek sve, znači, ali... Da, ne, lukaj, ne, nemoj. Kako možeš tako? Ti stvarno misliš da je to meni u glavi sad? On se zaljubio. Ja sam kuna svoj. Misliš? I svoj za kuna zaljubio. S njime ide. Ne, pusti, pusti. Zolu, kaže je da Zolu, počne. Zolu, samo stojim će se, zapamtiš, zvoli da sam učin. Sto i kladionica, ništa ne. Ne, ne laži. Nemoj, odvikni se od te kladionice. Opusti ga. Nije dobro. A, ja a to pričaju o meni, nema šta ne pričaju. Ja. Ličim ja na lika, ja, kao ne znam ni ja šta. Sve kako je volio Miljan, sjedan. Dobro, ono malo. Sjedan kao se da pokazao, kako je. Aš preboleo, brzo se ovde, ovde svi ide, brzo se preboljeva. On ima specijalni sprej za prebolijevanje ljubavi. Misliš? Sam uradi to. Sam ja prebolio, nisam to. Da, mora malo. Zato sam ja goco čist vidi, znači. Da. A šta čisto, samo čisti. A njemu se sviđala slađa isto. Pa nemoj, što ti sad ću namjerno bacaš? Nisam, ali znam da mu se sviđa. Namjerno, ja. Ja znam da ste bila reality igrač, ali ne moraš sad to. Ali aj, budimo realni, ali nije bilo ništa, nije dela slađa. Ne možeš ti zameriti sad to, da se njemu prvo mu se sviđa. A tebi ne možeš zameriti ni ti. A ne može ni u meni da se ljuti na mene sad što sam ja malo. Što se ja ljutim? Ne, nije bilo ništa. Mi pričamo svaki dan o tim stvarima. Kad je izjedeš ona se sviđa? Neće ni tada. Da. Nećeš ni tada. Ne, Mića kaže, kad bude to uradio, kaže, onda se neće ljutiti, a sad se kaže ljuti, dok to ne uradi. Ja meni to u glavi. Zezo se Mića, bre. Zako si se umorila? Pratiš iz te perspektive. Upravo tako. Prati, snima. Bravo. E, tako, lepo. Malo se dozovite pameti, malo... Ona mi hoće nešto da kaže. A ja ne verujem da će se vratiti, ona bi u Beograd ostane. Ko? Ova neće bubanj potak noći više. Čekam, jedno čekam da se vratim kući. Dobila sam još dva brata od tetke. Jedno čekam, ne dvojim će. Dva brata od tetke. Da, Viktor i Vukotu, da, da. I to su se rodili na moj 18. Dobro, Valentina. S kime čistiš? Sama. Bravo, ni vas dvoje. Ne, ja hoću glavu da odmorim tamo. Ti uđi pokušati što ti treba izaći. I palčica sa tobom. Naravno, uvek sam spremna za rad. Jao, što volim to da čujem. Što to volim da čujem. E, vidite. Ko je to sad? Nije nego... Pa uzmi! Nemoj da mi... A nema veze što nisi, uzmi i baci. Nemoj da mi... To je poenta. Foliraš. Jesi čula? A nemoj da mi foliraš. A, ući glupo. Podsjetilo me kad me majka tako nekad šibne. Da, nego lepo da... Šibali s tebe drugi, majka. Da, lepo. Radite, sredite malo, tu je oko bazena. Mi idemo sredimo naše gnezdo. Za dva dana je sunce i lepo će da se sunče. Za dva dana. Šta je danas? Znači četvrtak. Da. Važi, prijatno. Dobili ste informacije iz polja sveta. Wow. A ja kažem da vidim. Reći tamo Ivan i Vatan. A bit će ti malo ugojila si se. Morat ću veći broj od Saši. Šorc, a šorc? Da, šorc, ali je... A je, obujem jebote. Sigur? Da, ja sam se gore, brate, u krupa pipnu. Už si se ugojila, svude gulje si se ugojila. O, tegova, ženo, vidi tegove koje radim kuru, šta se pipnu. One su malo onako za ove mladiće. Pipnilo? Pa šta si se tako što radim, bro, su tegovima tamo, bro, šo upravim. Mora veći broj. Bolje mi ovako nego kad sam mršao onako. Pa dobro, ti si to, ali... Da, mnogo, mogla bi malo. Malo, mogla bi malo. Krkaš me. Krkaš? Što krkam, ženo, Bože, ja se jedam zdravo. Po čega? Majke mi, ništa.
jaja, tuna. Ali količinski? Tegova, pre ženo, ne. Ali količinski? Količinski pojede. Što bi rekli dole, Moleskovac. Ti jedeš tunu i to. Evo ga da, malo i pavlakicu, malo i sira. Samo da vas zamolim, već nekoliko nedelja nam ne otključavaju kazinu i ne možemo da ga očistimo. Evo, javili smo se, hoćemo baš da otključaju. Nismo, ali je bio prospod. Dole bojler opet osigurač je otišao, pošto nestaje struje i danas je nestalo struje bilo. Tako da neka uključuju kazino da možemo da sredimo. Jeste li osigurač verovatno otišao jer nestane struje pa izbije. Sad ću da im kaš. To ti je to, ne znam šta bi ti rekla. Ne znam šta bi ti rekla, sestro slatka. Šta da ti kažem, još šest nedelja, još šest emisija, šest puta dolaziš. Ćao, Boki! Budi mi dobar. Tako da, drugarica, to ti je to. A to ti je to, pa se vidimo. Vidimo se. Ručak jedan idemo, matura. Da, čuvaj mi Duleta, molim te. Ćao. Aj, poslije ne dođu. Jebe me niko, brate, stručno. Ja kažem, ženska osoba, da to ne misliš na mene. Ona kaže, naravno da ne. Zala i Jovana Tomić Matora. A ja kažem njoj, Nije smjela da kaže da je nju raz, usrala se, kurac. A ja ovako kažem njoj, a je rekao, okej, onda izlazim. Ti okej na to, da? Ne, ja... Pa, šta ću reći? Ja joj kažem, jel misliš stvarno na Jovanu Tomić Matoru ili na mene? Ja kažem, slušaj, moje stvari neće staći, znaš i sama kako to ide napolju. A ona kaže, Jovana Tomić Matora. A onda izlazi iz sobe, ja Matora sedi tu,